Dobar dan, gospodine predsjedniče. Dobar dan. Nedelja, podne, lepo vreme, toplo, a pogledajte koliko vaših ljudi ovde radi. Jel, šta je ovo? Pa, s obzirom da je najavljeno za krpljenje asfalta, alo, za, čovek, ajde se malo za saniranje, ajde, posle se skute. S Miroslavom smo stupili u kontakt da mi pomogne kao inicijator da očistimo pored puta, da bude to malo preglednije, da se može ide do selo. On je obezbedio trimer, obezbedio je gorivo, čovek angažovao se. Ja sam se potrudio koliko je moglo da sakupim ljude iz sela, ovi koji povremeno dolaze u selo zbog imovine. I tako smo organizovali. Najpogodnije je bila nedelja, s obzirom da ljudi ne rade, većina njih u stvari ne rade. I onda, eto, koliko je moglo, na brzinu, malte ne, u dan i po, da se sakupimo, krenuli smo i tako... Lokalna samouprava je najavila, sredit će vam da, posle... Da nam iskrpi asfalt, sve ove rupe da se iskrpe za selo, i mi zato smo krenuli tome. S tim da sam ja bio pre toga podneo zahtev preko biroa za javne radove, ništa mi ne javljaju, ja nemam vremena da čekam. Dok oni ne jave za to da čistimo put, jer u javne radove sam naveo čišćenje puta i problem. Vi ste predsjednik mesne zajednice? Da, predsjednik. Kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom? Super. Ja imam super saradnju sa lokalnom samoupravom. Nikad nisam imao problema kad odem, prime me svi, razgovaramo. S Mikijem stupim u kontakt, gde malo zaškripi sa ovim iz... Direkcija za izgradnju, isto super, sarađujem i sa Slobodanom i sa Banetom. Bio sam kod njega, on je poslao čovek inženjera odmah da provere put kako je i na osnovu toga doneta odluka. Šta sve imate, šta vam treba? Pa nama je najbitnije ono što sam ja i u samom zahtevu u opštinu i u direkciji podneo još novembra meseca zahtev, da je nama najpotrebnije put, uređenje groblja i da sredimo ambulantu, odnosno prostorije škole. Gde nam dobro, ambulant. Put dobijete? Put se nadamo, kako je obećeno da kreće sada se dobije. Ako mogu te javne radove, ako budem dobio, bit će dobro, sredit ću i groblje. E, sad, ambulante su krenule da se rade, tako da... Ambulanta gore mi je malo kritično stanje. Prošle godine nisam uspeo da dobijem sredstva za krećenje, samo da okrećimo, da i Viole malo zamiriše, pa su biće, onda, biće to. Ne da pričam bez veze, ali moj sin, pošto se time bavi, on je okrećio, svom trošku. Mesto niko mi nije pomogao, ali i ne tražim, neka ide na tome, pošto sam ja taj ko čisti ambulantu. Mora uvijek da se izmete, da se očisti, da je položeno zimi uvek da se podnoši. Koliko ljudi izašlo? Vidim, ima i starih ljudi. Ovde imamo mi još jednu grupu dole, prema mostu. Prema mostu ima još jedna grupa, pa oko 30-ak smo izašli. A računajući da smo negde 45-6 čoveka aktivni. Celo selo izašlo? Celo selo malte ne izašlo. Predsjedniče, svaka čast. Ja sam njemu zahvalan sa Mikiju što mi je pomogao da organizujemo, da dobavimo ovaj trimer za rad, gorivo, zahvalan sam mu. Međutim, ja sam za da ponudim i gospodinu gradonačelniku Vasiću, pošto se jedno vreme na televizoru gatim, žalio oko kamenoloma. Nudio sam im naš kamenolom gde bi opština dobila, lokalna samouprava bi dobila. Mi od toga jedino što tražimo da se eto taj put nama održava, ambulanta da nam se održava, mi ne velike troške. Skromni zahtevi, ali, vredni ljudi, bit će sve u redu. A dajemo taj deo da se uradi, jer mi bi onda dobili i malo i lokalne puteve. Svaka čast. To sam razmišljao. A na istom lokalitetu i kamenolom i kvarsni pesak, najkvalitetniji u svetu, garantovan, sa oko 90% čistoće.